jebote ljudi. Upravo sam bio prednik zato što Jovana spava i onda rekao, ajde da ne budem baš nešto glasan zato što imam ideju da iznenadim. Imam ideju kako da iznenadim Jovanu, a to izgleda ovako. Ne, sad, pošto ćemo da pravimo danas neki ručak i da pravimo neki doručak, bili smo na Israni ovih nekoliko dana i bukvalno smo se kroz nekoliko dana u Beogradu ugojili, da je verovatno, štinu sam se. Ugojili smo se baš neverovatno u Beogradu ovih par dana i onda ajde rekao malo da smršavimo. Sad ne znam koliko si što vidi, ja nisam trenirao 10-ak dana zbog snimanja, ali eto danas ćemo da provedemo jedan dan u Beogradu, tačnije ćemo da pravimo neku klopicu u kući. Jovani su sjeli krompirići, tako da će da bude prži celo jutro i onda ćemo nešto preko dana da klopimo, ali u suštini jako lep dan će biti. I naravno moram da kažem da je ultra vruće i da mi je drago što ovo leto uopšte nije bilo toliko toplo, tako da idemo poklopiti. Unemo se, raspale su mi se ruke. Inače, ova ovde prodavnica kod nas je tako buđava, bukvalno nikad nema ništa. I ono kao da kada kupuješ sve trulo, imam osjećaj zato što smo na Lober lokaciji, da oni u jednom trenutku imaju pun frižider Coca-Cola Zero, onda odjednom nemaju ništa. Pa onda je sve pred istek roka, onda nemaju nikad ništa. U suštini imam osjećaj da iz drugih prodavnica ovde navlače i ovde prodaju, ono, štancaju. I nikad ne možeš naći jedan artikl konstantno. Nađeš ga sad i tek za 5-7 nedelja, ono, kao to su standardni artikli svuda, nije to nešto van serijsko. Ali eto, evo da se stišam skoro da stanem, pa se bacamo na kitchen. Inače, klanjao sam, kafu sam napravio. Ne smijem da spuštam prvo noge zato što je stan, ne bi da nekom odvanjam s plafona, nisam kući pa je malo i nezgodno. Kod nas je parket, ali eto. I dobar dan, dragi moji, imali ste priliku da ispratite kako to funkcionišemo od jutra. S obzirom da smo nekoliko dana neishrani, danas smo odlučili da napravimo neki naš doručak koji da se ne više sviđa. Jedna stvar me iznervirala, pošto nemam karticu tu, jogurt koji je trebao da bude 180 dinara koštao je 320. To me iznerviralo zato što postoji i drugi jogurt koji je isto dobar, čak za 100 dinara jeftinije, ali ajde, nema veze, neka. Mislim, nema neka me neko pljačka na foru, to je ono što lepe nalepnice, one 100 dinara. Tako da nakupovali smo nešto za doručak, nešto sam kupio onako čisto da imamo. Kao što je, na primjer, supa, uvijek treba da ima supa sa strane, ono, ti se nekad nešto prijede. Uzeo sam ove male viršle i konačno, pojavio se čili posle 6 mjeseci. Zašto kažem da je ta prodavnica kao ono outlet neki, nemam pojma, ono, pred istek roka, zato što je veliko, puno ljudi dođe da kupuje i onda konstantno te nameću, ti konstantno ovde imaš Zero Coca-Cola od limuna, cherry, imaš neka pića koja ne postoji... Za koje za ideju? Da. Katastrofa. Znači, bukvalno imaš piće koje ne postoji, ne da ne postoji, nego kao, to se ne prodaje. I ona limun, Coca-Cola im stoji 100 godina tamo. Onda ljudi koji ne znaju, ono silom prilike, žedan se, aj uzet ću tu zato što nema Coca-Cola Zero. Coca-Cola Zero nikad nema, nekad se naiđe ova, uglavnom ima samo od 2 litre, limenke ubace jednom u mjesec dana i tad jednom u mjesec dana kupimo Jovana i ja, ono, nekoliko pomadi. I nije kao da se to rasproda, nego nema. Znaš, ovo, ubacim par komada i sad sam ti kupio. Wow, ljudi moji. Ja evo nekom Dejan kaže. Ja već pa koliko? Pa 2 nedelje, 3. Mislim pa više. Pa mi je 2 nedelje. Ma šta rubaš? Pa da, moguće. Izvini, ajde reci. Ja jedem kompleks i jogurt. Znači, užas. Kupio sam pile, zašto sam kupio pile? Zato što 2 kile pileta je bilo 300 dinara. Šta ja volim kod pileta? Volim kod pileta što mogu pola možemo da pečemo belo meso, posebno batak, posebno karabatak, ubacimo u neka jela i to je to. Svratio sam ovamo i do pekare, Jovana voli kupus, uzeo sam kupus i cveklu, tako da danas za doručak ćemo imati hrenovke,
krompir i luk. Krompir prvo pečem onako kao pomfrit na malo ulja. Jako ga lepo spremim. To... Davno ga lepo sprema. Imamo hleb, Jovana ima cornflakes, jogurt, uzeli smo ovo i u suštini to je to. Napravio sam kafu, sebi sam napravio ovde kafu, s obzirom da Jovana pije nes, njoj sam ovo htjela da ohladim, a ćemo ga očistiti majku mu, ovo bi se sad bilo. Ja ne znam da li kod vas, imam se u zamrzivaču, toliko toga ima, a toliko toga se ne koristi. Da, imamo svega, nema čega nema. Ali što je najgore, ima neotpakovanih stvari. Ovo je za moju Jovanu. Wow! Napravio sam ti najlepšu kafu na svetu koju ću, ja sam pravio kafu i govorio sam za najlepšu moju voljenu osobu, za moju ženu i sve tako s ljubavlju. Ti bude hladna. Najviše na svetu. Evo se. Wow. Iskreno, nešto se ljudi navukla na nes, ali ne pijem ga. Nisam bila neki ljubitelj, ali mislim da će to proći uskoro. Pa ja se nadam da će proći zato što smo Jovana i ja na ishrani. I sad kad pijemo ova crna kafa je diuretik. Sad, ono kao ljudi koji mršave, ono pljuga kafa i slabo ishrana za naglo mršavljenje. Sad, s obzirom da ja vama pričam, a Jovana snima televizor, nema veze, ja ću da budem u pozadini. Ne, vidjeli, sad sam upadala. Šta si? Vidjela se sve. Pa šta? Pa ja sam s njima bio skoro u gaćama. Kakve veze ima, pa i oni ustanu u gaćama, ne spavaju obučeni, brate, dragi. Pa ja se bar nadam da ne spavate. Pa ne znam ja to. Aha. Jel spavate, ljudi, želim da se zahvalim svima na pozitivnim komentarima, želim da se zahvalim svima koji ste ostavljali jako lepe komentare što se tiče i gošći i Jovane i mene. Jovana i ja smo stvarno se potrudili, nije naš maksimum iz jednog jedinog razloga. Mi smo na Vračaru i ovde imaš sve i nemaš ništa. Pa nemaš ništa. Znači ti imaš, kad kažu na Vračaru si, da tu ti je hram, tu su ti autobusi i tu ti je sve jedan mogući poznati kafić i restoran. Znači tu imaš gde da funkcioniš. Mi sad hoćemo da promenimo slike, ja moram da idem na pijacu, na pijaci nema. Idemo kod Kineza jedinih koji su ovde. Sada bi otišli do Pande ili negde treba nam da se giljamo. I onda sad trebam cijeli dan da odvojim da bi otišao negde, ne znam da li ima. Dok, na primjer, u Novom Sadu je lakše, sve ti je tamo. Na 5 minuta od džamba ti je forma ideale, od forma ideale 5 minuta i manje ti je Jiska. Od Jiska odmah pored ti je, imaš blizu Ikea, imaš brdo stvari i onda nama je nezgodno ovde da namestimo ovo, zato što nemamo kako, znaš, ja bi sad trebao, prvo ne mogu trotinetom, nemam gde da ga parkiram, drugo taksijem neću da idem zato što je taksi preskup i onda nekako, ovo smo napravili da sad dok ne budemo radili nešto, ukratko ću da vam kažem, Jovana i ja imamo ideju da od početka septembra napravimo baš da ovo bude full studio, s obzirom da se Jovana bavi profesionalnim šminkanjem, vidjet ćemo da zakazujemo gošće koje budu dolaze da se šminkaju i ovdje ćemo da napravimo da bude i njen delimično studio na kom će da šminka i da bude ovde gde ću ja da snimam, tačno gde ćemo zajedno da snimamo i da ovaj prostor ovde dobije kompletan neki sadržaj. Ja sam i pre imao neku ideju, bila su uvek dobre one emisije kada se kuva, kada nekog zoveš kao da napravi od tih poznatih da napravi nešto, neko jelo. To su isto znale da budu dobre emisije, tako da možda čak i to budemo uveli, ali to je možda. Za sad najveća šansa će biti ovo, jer ovde je bukvalno nemoguće. Hteli smo da ubacimo neke police iza, zato što nam je nezgodno oko kadriranja, ali sad da bi mi otišli do Iska, nama treba, znači, ili 2 autobusa, ili da zovemo taksi da me ganja ovde po Beogradu, pa nazad, pa na lift, jako je nezgodno. I to je nešto zašto smo Jovana i ja delimično sa tim nekim stvarima koje bi promenili stali, idemo ovako, ide kako ide, to su neke stvari koje ne trebaju da budu ovako, bitno da je dobra priča. Što mi se sviđa da ste pisali te komentari, hvala vam na tome, hvala što dajete podršku Jovani i meni. Uskoro će izaći još jedna emisija vrhunska i onda ćemo od avgusta da udaramo jako. Ovo sve inače radimo sami Jovana i ja, tako da hvala vam na tome, a danas ćete da, posle naše kafe, učestvujete u spremanju najboljeg i najjeftinijeg doručka u Beogradu. Ovo je doručak za 5 osoba, košta je samo 150 dinara. Verovali ili ne? Ajmo Jovana da popijemo kafu, deki je vruća ovde ringla ova. Ova stara ringla, druže, nju se možeš grejati, brate.
Dobro, došli na napunan večer. Sad ću vam pokažem kako pravilno da oljušite krompir. Znači, krompir držite u left hand and put this on right hand and slowly. A možeš da namestiš? Pa namesti, iskrivio si je. Kako? Pa iskrivio se, ne mora da je to, ide gore. Izvadi je, ne. Može tako. Ona ide gore na vrh, to što s tim ljuštiš. Pogledajte samo kako mladi Dragojević, perspektivan momak. U najprljavijoj kuhinji koju ste ikad vidjeli. To su vaši komentari. A kuhinja ovo ne može da bude prljava, jer ovdje stane 4 tanjira i ovdje nema ništa, bukvalno nema ništa. A dobro. Kako ste vi, ljudići moji, šta radite? Jeste, kako preživljavate u vrućinu, to Nije hvala vrućina, Bogu nije bilo. Sad sam htjela da kažem da je najbolje leto koje je ikad moglo da se desi. Nema vrućine, nema A stvarno je bilo lepo ovih dana. Da, Baš je uveče bilo. lepo zahladi. Ja ne znam, ljudi koji žive u Beogradu, svaka vam čast, kako izražavate ove vrućine. Ovdje, ljudi moji, ko ne živi u Beogradu, mislim ko ne zna. Ovdje kad je 30 nešto stepeni, ovdje niti možeš spavati, niti možeš izaći napolje. Ja sam pre neki dan išla do prodavnice, ja sam jedva vazduha uzimala. Znači, ne postoji kiseonik, nema ga. Ne postoji. I ona došla ne i peva, škrge. kaže, vazduh koji idi. A što? Moraš da ga, izvadi ga i namesti ga gore, a ti bude sečivo to. A, kako sam to profesionalno rekao, kao sečivo. Sečivo, Nutribullet, for $1. Inače, sad ću da vam ispričam, trebam sa bratom da radim struju kući, to je ono što smo pričali. Međutim, odlažemo stalno jer Jovana imamo dosta snimanja i dosta stvari smo zaboravili, danas smo zaboravili dosta toga da imamo i bukvalno danas trebali smo u Novom Sadu i da se pogleda šta će se i kako raditi, ono što smo crtali, i već od sljedeće nedelje ili one tamo nedelje da počne struja da se radi, tako da trebali bi u ovom periodu da zazovemo i komšiju što radi sa grejanjem, grabljama, što radi sa grejanjem, da proverimo i za grejanje, voda u sistemu i ostalo. Mada, ja sam više za tu opciju da zimu i taj period, s obzirom da imamo klimu, montirao bi klimu i, znaš ono, ako je neki problem sa grejanjem i sa sistemom, ako treba sad i nova peć, i novo ovo, i novo ono, šta će sad ulažemo 2000 u grejanje, a na kraju celu zimu Jovan i ja provedemo ovdje snimajući. A dobro, mislim, o tom potom. Ne može o tom potom. Jako je nezgodno, ali to je nevjerovatno šta se Jovani meni dešava. Svaki put kad se zalaufamo oko sređivanja kuće, uvek se nešto desi. Jest. Evo i sad, nije kao, nikad nije ništa loše, nego uvek se moramo prebaciti negde. I evo, na primjer, sad smo u Beogradu već, pa boga mi, druga nedelja, ulazimo u drugu nedelju. Tačnije da, mi smo onda došli, snimali mi, pa da, to je to. I svaki put se napravi nešto, ali ja kažem Jovani, jako je bitno ovo što smo sad uradili, lepo ćemo napredovati. I lepo ćemo ići i što se nas tiče, emisije idu baš lepo. Nije nam sad toliko bitno ni da ima milijardu pregleda, jeste bitno, ali je jako bitno da smo uspeli i ja ovo sami da pokrenemo. Nekako to mi je najveća satisfakcija. I jako je bitno da je pitko, da ide lepa je priča, imamo lepe ideje, tako da što se nas tiče, izgurat ćemo sve kako treba. Ono šta je na vama da lajkujete ovaj video, ostavite subscribe, ostavite pozitivan komentar, a ja ću vam se javiti kada budem ovo stavio da se pecka, da vidite kako ide. Da bukvalno pržimo krompir. To je naš specijalitet. Ali imam jedan problem, sad ću podeliti samo, ja tako lepo napravim krompir, da stavim vode. Možeš. I sad desi se jedna stvar, bude puna šerpa, ovoliko, on se sprži, on ga nema ga. Ja kažem, živim za dan, kada odemo sa Novi Sad, uzet ću talandar, ili dagara, ne dagara. Talandara ili tanjirača, ne znam kako ko zove, to je ono kad se napravi na veliko. Kupit ću džak krompira i džak krompira ću na talandari, jer mi ovdje koliko god da stavimo, evo, bude bukvalno ovako, evo kunem vas jedan preko drugog bude. Kad se završi, ovako.
Jest. I onda Jovana i ja, ne možeš ono da uzmeš ono... Jovana i ja uzmemo pa napravimo ovu sendvičić ovde, pa nabacimo. Najlepše, probajte, samo jako je lepo, da. Ali ovo ne jedemo, ovo jedemo kad smo baš gladni. Krenuli smo na ishranu i odlučili smo da najgore na nervnoj bazi kad imate neki problem. Da ne bi pošto nemamo 765 kila, ali smo se usalili dosta Jovana i ja, odlučili smo da, pored zdrave hrane koje unosimo radnim danima, da nam nedelja bude da zadovoljimo, podsvesti, da ne možemo da kažemo nismo jeli 100 godina. Malo po malo, dok nam ne pređe u rutinu. Jer stvarno ovde u Beogradu smo se toliko... Beograd ti daje samo 2 uslova. Da si zatvoren konstantno u stanu i da jedeš gluposti ili da si konstantno po kafićima. Ti bukvalno ne postoji drugo. Znaš, morat ćeš proći, još Jovana i ja išli da prošetamo, bukvalno te vuče da smo prošli pored pizza bar, pa i onaj kafić, pa drugi kafić, pona 2 kafića sa leve strane. Znači, prosto te vuče, da. Prošli smo pored 10 kafića u 4 ulice. Bukvalno u 4 ulice. I ti ne možeš da ne odeš na kafu. Ako odeš na kafu, daj mi i ovo. Znaš, ili dajem pojma. I sad svi imaju te neke fancy kolače već gotove. Pa Moraš probati, kao vučete, prosto jeste tako. I onda je nezgodno. Ja odem na kafu, ovde na kraju izađem sa 3 leće. Ne zato što mene neko tera, nego zato što jednostavno... Taki sam, povodili kips. Sad ću vam pokažem kako seče, pa ćemo stopirati da ne bi jedan kadar trajao 100 godina. I da vam kažem šta Jovana i ja radimo u toku dana. Jovana i ja u toku dana pratimo YouTubere. Jovana i ja pratimo par nekih zajedno, Jovana prati neke posebno. Zajedno pratimo Putosranje. Da. Gocu. Gocu i Darija. I Darija i Gocu, pošto je Darija. Da. Ko još? Andrej. Pa dobro, Andreja sam ja gledala jako non stop, ali sad je, da, ali sad ga malo ređe gledam. Dobro, zato što smo ispratili sve. Da. Njega, ko nam još izaći? Andrej Maričić, to od njega znate, ono putuje i to. Ono i to. Da, vrhunski. Inače Jovana tako nekad sklopi baš dobru rečenicu, prosto već ne bi imao pozivu kako ja se oduševim. Stvarno nekad. I koga još pratimo? Ne znam sad. Ja pratim, pratimo zajedno kad sedimo zajedno, pratimo zajedno youtubere neke. A odvojeno pratim ja zato što te youtuberske su ženske. I onda, mislim, prati Jovana, prati ovu iz Francuske. Nađu Anđel. Prati neku plavu, ta prava je večita u nekoj drami. Ko? Plavo što ono što drami stalno. Neka drama frka se dešava. Ela Jerković? Ne bre, Ela Jerković, nju odgledam i ja. Ona je interesantna. Bre, plavu gledaš stalno, pravi neki, uvek je neko nešto radio. Stao mi mozak meni sad. Kako se zove, bože devojka? Emilija. Emilija je. Ja kažem, ko je više to, brate, mi stalno ne... Ja kažem, pa dosta više hoće stati, više ko je dira majku mu, da se ja im ne kažem, ovdje ja ću te zaštititi, razumiješ? Dobro, od svih njih najviše pratim Adrianu Kadar, ali ona trenutno ne snima. Pratimo nju zajedno. Da, i nju pratimo, dobro, jesno. Ali to su sve različiti, na primjer... A lepo mi je, volim to. Adriana Kadar i Ela Jerković snimaju slično, samo drugačije, a Ela Jerković je opuštenija i više se sprdala. Pa dobro, Adriana... A ona vodi više onako kao... Pa porodičan život. Porodično, da. Pa jes. Je, ali je interesantno. I onda tako Jovana i ja po cijeli dan sedimo, odgledali smo sve moguće youtubere, ima i Miki. Nekog Mikija smo gledali isto skoro. Jest. I onda mi bude drago da odgledamo tako neke ljude, zato što znam da znači i pregled i like i subscribe. Tako da konstantno smo tu nešto, vrtimo se, ne gledamo televizor. Na Netflixu gledamo život žene Cristiane Ronalda, od Georgine Rodriguez. Juče smo plakali, brate, dragi. Jeste, ja i Dejan nismo normalni. Dejan u crtaće plače, a ja plačem kad vidim bogate ljude. Kako živim bogate? Naravno, bila je, mislim da šalila sam, što sam rekla da ne pomislite stvarno. Pa da plačem kad vidim bogate ljude. Ko ne bi plakao? Kakav život živi devojka? Znači, ukratko ću da vam ispričam. Ali normalna. Stani. Ukratko ću ispričati. Žena. Odrasla je u sirotinji.
nisu imali ništa, ne znam, pričala je kako je, kada je išla do Madrida, menjala je 10 autobusa, spavala je u autobusu, nimala gde, plašila se, radila je u hotelu, radila je tamo vamo, posle se zaposlila u prodavnici Gucci torbi, ali uvijek zanimala moda. Da bi jednog dana, brat moj faca, došao da kupi Gucci, ne moj brat David, nije on tolika faca da kupi Gucci u Madridu, on kupi Gucci ovde. Da bi Ronaldo otišao da kupi Gucci torbu i ona mu se svidela. Oni su se dopisivali i viđali. Ona je, kaže, dolazila autobusom na posao, a posle on kad dođe po nju dolazio Bugatijem. Pa ti sad zamisli ti taj mentalni sklop prebačaja kad ti iz autobusa sedneš sa Cristianom Ronaldom. I oni dopisivali su se, imali su se. I stvarno, evo, ja nisam dugo video, ja stvarno ne gotivim poznate ličnosti, jer smatram da su dosta njih i onako kao neki demoni i da je dosta, ali je ova devojka toliko prizemna i normalna. Jeste, stvarno. S obzirom na mogućnosti. Stvarno jeste. Stvarno, ko nije odgledao njene reality, mislim, njeno to na Netflixu, neka slobodno pogleda. Znači, pa jeste, za primjer je iskreno. Bogat život, prvo mlada, nije neka, nema 700 godina. Koje biš ona godište, tvoje? Ne, ona je 94. možda. 94, tako nešto. Da. Tako normalno neko, sa tim ona može šta hoće. Tako se lepo ponaša, ima osjećaj prema drugim. Ne znam, ja u životu nisam vidio, gledao sam ono Kardashian i pre, i ono, to baš bude ono, nemam pojma, eto imali smo i ovdje ove neke naše reality poznatih ličnosti, pa su se polivali šampanjcima i ostalo. Pravi sestri, onda onaj gender, ono, otkrivanje pola, donela je čarapice, da je bila unutra i ogrlica, ali je to bilo skromno u krugu porodice, nije bio vatromet od 8 milijardi crvenih tebi. Možete samo zamisliti šta mogu da naprave. Bukvalno, brate, ono, kaže, menja Ronaldo kuću, pošto se sele, i sad zvala je tu neku... Pa agenta nekog, je. Da, ali to je ta neka što im uređuje prostor. Kaže, ovaj namještaj kao, hoću da odnesem u staru kuću, da se ne kupuje novi, a ovo ćemo da prodamo, kao polovno. Ej, prodaješ kao polovno, druže, ono, okej, jeste to skupo, ali, brate, zamisli, ko bi, ti danas ovde u Srbiji imaš ljude, nisu toliko bogati, pa uzme, baci krevet koji ima godinu dana, šta će? Svaka joj čast, eto, tako da... A što smo plakali, reci? A plakali smo zato što je bila otišla je u onu kao kuću gde su deca napuštenih, gde su deca koja su napuštena od roditelja, to su deca koja nemaju nikog i koja su iz disfunkcionalne porodice i onda ona išla nosila im ono Nike patike, stvari, nema pojma šta, i onda je nazvala Ronalda. Ronaldo se uključio na video poziv, a njoj su oni napisali onaj kao poruke, ono, hvala ti što si tu, što brineš o nama, stvarno je bilo emotivno, majke. Da, ja se počela plaćati. I ona i ja sedimo i plačemo, da. Kao ludaci. Ne, stvarno, iskreno, dobro, oni su stvarno abnormalno bogati. Ali, baš zato, ljudi, vi ne znam, stvarno pogledajte koga zanima to, mislim, ne voli to svako da gleda, ali koga zanima, stvarno trebate da vidite kako se ponaša neko ko može, ali bukvalno šta god poželi da uradi. Znači, život je sasvim normalan i uopšte nije na priču. Ronaldo, ja iznenadio sam se s obzirom da su fudbaleri glupavi, brate, momak stvarno lepo priča i vidi se po njemu, ono, ko bi rekao, ali nisam nikada i razmišljao, ali svaka mu čast. I mislim da bi trebali ljudi da pogledaju prvo zato što je jako kulturno urađeno, nije nasilno, nego je onako jako lep, bogat život, nije ono glamurčina da tu sad nemam pojma, ono, ne znam, maže se kavijaru, nego je baš onako urađeno da vidiš kako neko prebogat kulturno živi. Ne stavio ulje. Ne znaš. Bukvalno kulturno živi, znači tako lepo, ono... Da, realno, ajbo reci, i oblačenje, ništa onog, kako je došao na utakmicu, ono kad smo gledali. Bela majica, obična, neke 3/4, Teksas. Pita ovog jednog jučer za prste, kaže koliko je ovaj jedan, kaže ovaj 50-60 evra, kao ono, kao. A na njoj druže ogrlica od par miliona. Ne, ali baš... Ima kad se rasipa, i ima kad se ne rasipa. Znaš, ima ni ono kao da nemam pojma. Pa dobro. Znaš, mislim, kakav bi, zamisli sad ja odjednom da upadneš u milijarde.
ja bi došao ovde u ovoj prodavnicu i rekao bi, slušajte, sad ovaj oblač je 320 dinara. Hoću da se radnice po faci mažu sa njim i gazda. Ne radnice, gazda, nisu one stavile cenu. stvarno. Gazda i menadžer prodaje koji je stavio cenu, a radnice da ga gađaju. Jer ljudi u ovoj prodavnici uvijek napadnu radnice, a u stvari radnice nemaju nikakve veze ni sa čim, tamo je sve trulo. Tako da, užas za gazdu. I eto, to možete pogledati, jako lepa priča, jako lepo dešavanje, kako neka porodica jako lepo živi. Ono u životu nisam vidio. Milina ti je da gledaš. A mi naravno sada dinstamo krompir, lagano ćemo da smrdimo na luk i vozit ćemo tuk. Mađađi, ja sam sad stavio ovo, znači stavljate jako malo ulja. To je to. Znači, to je to. Stavite na slabiju vatru, otopite da se krompir podparava i sužete ovo za kraj. Znam da sam smorio, ali moram ima uvod. I za kraj stavljamo so, vegetu i na sami kraj, preko krompira, prebacujete brašno kroz prste. Uzmete brašno tip 400-500 koji god i prebacite preko prženog krompira. Krompir sa tim bude hrskav, kune vam se kao KFC, a ukoliko želite da vidite kako to Dejan radi, moći ćete pogledati. I niste vidjeli, ali ovdje po ovome možete vidjeti koliko sam luka naseckao. Ima baš dosta i ima baš dosta krompira. Tako da će ovo sve samo biti jedna ozbiljna čerave. To je više ovo ne znam ni da li je ručak ni da li je doručak. Paručak. A? Paručak. Jedan! Suzan je drugi. Suzan, nemoj da plačeš. Juuu! Vegeta, pa jeste normalni, deco! Ljudi, ja vegetu. Čuvajte zdravlje, bre, jeste normalni, deco, kakva vegeta, kako vam neko od starijih nije objasnio. Nemojte to, verujte mi, i ni so. Znači, najbolje da stavite peršun, ako treba soli, samo uzimajte nemojte vegetu, molim vas, pa treba sutra, bre, da pravite decu, bre, da rađate, bre, jeste normalni. Trebate da budete zdravi, mladi ste. Znaš ona ženturača što se pojavi sa nije vegetom? otkuda. A ja izađem ovdje, otvorim prozor na Vračaru, udahnem druže, da mi pluća od urikrc. Eto. I onda ja kao neću pojesti vegetu, hoću, kad već udišem ovo sve ovdje, što izduvaju ovdje krompir, što je vegetu. Ja vam kažem, da mi je jako teško. Nije, ne znam. Uju što je ljudi. Nije uopšte. Oh. Nemoj da plačeš. Sve će biti u redu. Ljudi, hvala što ste uzeli iz mene. Ja ovo ne mogu više da podnesem. Ma. Krompirko je spreman, ne mislim, a? Ovo mora još malo sa lukom da... Pa to. I šta je ostalo onda? Ja mislim sam se zezna. Što? A da luk ne pusti sok. Neće. Ovi ušla? Da. Danas ćemo vam pokazati kako Jovan i ja sedimo na ovaj mali stolčić, kako sedimo i jedemo. To niste vidjeli u životu. Da, možemo na onaj veliki, ali nama je lepše na mali. Da. Samo pazi ovo da ne zgasiš, ali da ne... Mi možemo da sedimo na ovom stolu. Šta je poenta kod ovog stola? Ovaj sto nije običan sto. Ovaj sto je napravljen od nehrđajućeg čelika. Šta mi je sa brate, mir? Ne znam. Tako da to je to, ništa ovo dinstamo, ubacamo ove hrenovke. Pozdrav za Gospića, koji je šiša ovce i ovcama, znači radi pologe. To je što se tiče Gospića, što se tiče ovoga, uskoro je pri kraju, onda ćemo da jedemo i pokazat ćemo vam neki malo naš dan. Napravit ćemo možda krug oko Vračara,
da vidimo da li ćemo Jovana negdje dodamo na kafu i da nekako uživate i vi sa nama, jer želimo da vam kažemo samo jedno, ukoliko lajkujete ovaj video, postoji šansa da osvojite 500.000 evra. Poklanjam 500.000 evra sljedećem subscriberu. Znači, uslovi za ovaj giveaway je da lajkujete video, napišete komentar glavonja i dobijate 500.000 evra, a ako komentar bude imao 2 lajka, dobijate još 2 miliona evra. Tako da ljudi, nemojte da odustajete, idemo jako! I kako mi jedemo, to izgleda izgleda ovako. ovako. Pustimo našu seriju. Pustimo seriju i sednemo i ovako jedemo. Najlepše na svetu. Znači, najlepše Na svetu. Višle su pri kraju. Ne pečem ja kobaju. Kobaja de grande, la muka de tuka. Evo, višlo. Njih imamo još malo. Ja volim kad su malo, kad su rare. I onda uzimamo ovo već je pri kraju. Ovo samo malo onako pecnemo. Zato što to sad izgleda ovako. I sad zagrejemo malo čisto da bude onako toplo i hrskavije. Unutra to punimo Jovana i ja i onda jedemo. Evo ovako izgleda krompir i to što smo napravili. Malo se stisnulo da sam ja puno krompira, ja sam puno luka jako ubacio, sam 2 ovolike glavice, plačemo i dalje Jovana i ja. Iskreno, malo pre sam mu se smejala, sad i ja plačem. Ja, jeste. Tako da u suštini ovo je pri kraju. Evo vješalica. Misliš da je gotova? Koliko nije gledaj. Možda ljudi koji jedu da ni... Joj, jeste, ja ne znam kako to. Ja ne bi mogla. Ne bi nijamo, brate, to ono pritom što je to višla prerađevina opasna. I sad da jedem baš tako neobrađeno termički, nema trika. Ko što sam ovo dobro rekao, neobrađeno termički. Sviđa mi se ovaj izraz. Sviđa mi se to kad sam u BG-u, onda imam Još ove izraze. jako specifične reči, čak ubacujem i engleski, slay i to. Au, brate, vidi suzim, ja mogu da zostavim. Sad još samo ovu stranu. Ova zbog susama ide kraće, što bi naši dragi susjedi rekli zuzama. Evo zbog zuzama ide kratko, ovo ću sad gasimo ringlu i to bi bilo to što se tiče hrane. Sad ćemo sedem gledamo seriju Baby Bandito. I ja pravim sutlijaš. Perite pirinač, ja ga perem i to pola sata, znači užas. Pravim sutlijaš i s meni Dejanu jedem. Tako da, sad ćete vidjeti kako ja to radim. Ovo je opran pirinač, moram da ga zalepijem u svoju čašu. Mislim da ću morati da dodam još. Ovo će ovo neprosto ću poluditi. Dobro. Ovdje sam stavila pirinač da se kuva. Sad ću vam se okrenuti, sve kako se okreće kamera. Aha. Bože dragi. Ujeo me komarac za facu. Užas. Ostavila sam ovo da se kuva. Posle toga, što mi čutno snimam s ovom kamerom. Posle toga, kad upije vodu, pirinač, dodajem mleko i šećer. I na zove posle dodajemo i krem i svašta nešto. Tako da, snimit ću vam poslije kako dodajem mleko, jer ovo dosadno već sada se kuva. I to vam je to. I evo, Dejan dolazi iz prodavnice. Ti kaže kao, ko je ovo, ja ću da pokušam, ti kao, ko je ovo? Snimaj. Aj. Ja mešam, ko je ovo? Ade, jel ima nekog u ovoj kući? I dobrodošli u shit day, because 5 day in week my Joanna and me be to diet and eat healthy food, eat zdravu food for
for good skin and happy year, and I buy this one milk, big milk, because it is price down, and this sweet milk, something like that, and this, buy this for No, this, to Dejan and voli. buy this for this, and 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 I buy this for me, and 50-50 for me, 50 for Giovanna. My shopping today is second time. Eto, tako sam vam ja to rekao. Krenuo sam se skidam. Htjeli bi da vidite moje izverno tijelo. Ovo možeš slobodno da se nanjiš na vatru. Što da Jesi sam? sipao mlijeko? Ne, tek ide mlijeko. Ok, dodat ćemo ovo mlijeko. I onda sad Ne, ovo je slatko to ide mlijeko. posle, ne mogu ja to sad, mora prvo ide. Joj. Ovo se Jovana, kuva u mlijeku. Jovana, ajde, stavi da se kuva. I ovo ovako, sad dodajem mlijeko, vidite da je upila sva voda. Mislim da je Pirinač upio svu vodu koja je bila ovdje. Sad dodajem mlijeko i tu se bukvalno na laganoj vatri, pa neću, ne znam, 5 minuta, 10. A vidjet ćemo koliko. Da. Ali ja sam svašta nakupao. Čekaj, drži da sipam mlijeko. Ok, Jovana će da sipa mlijeko, a ja ću da probam da vam snimim kako... Samo pazi, pošto sam u čega. Kako znaš koliko, nisi i merila? Ma, ko meri još moje? A ja, Jovana, mora da budi softano. Samo si ti opusti, ti znaš da si na stara kovarica. Joj, Jovana, kad krenem izmišljati, ljudima mi nisam... I kad pravite sutlijaš, so dodajete na kraju, šećer dodajete na kraju. Ko želi slatko. Ako doda sovu ovo, onda smo ga stvarno nagrabusili. I mešite lagano. Mešaj, mala samo na zori. Inače, ovo je najstariji šporet, ovdje je šestica 30 kanonom da postoji. Da, prejak. U sija se ringla. Jaka i petica je prejak. Da, i petice preko, pravo si sa tim. Što si rovarila to da je tu je komarac? Nisam. Rovarila si. Nisam, s osjetim da me peča, nisam baš što me peča. Ništa ljudi, to je to, nastavljamo sa drugim dodavanjem. I zamenili smo uloge. Da, uloge tumačili, kako ne kažem? A znaš kako sam ja to čula kad sam bila mala? Uloge tumačevi. Ali ne znam što. Nikad nisam, ja sam tek skoro skontala da kaže uloge tumačili. Tumačili. A ja sam slušala tumačevi. Tumačević. Si dodavalo ovdje šećer? Ne, šećer se dodaje pri kraju. Odakle tebi sve te reke? Bar te znam. Kako si slatka. Jovana moja svašta zna. Koliko u stvari ja Jovanu moju... Jovana i ja se uopšte ne poznajem. Ne. Ona tako svašta nešto zna da pojma ne da zna. Baš se slabo nešto znamo. Jeste, ali to je bez zezanja. Ja se uopšte ne poznajem. Čao, ja sam Dejan. A znamo se, ja mislim, kako će ko ići u veci se znamo. Ne spustaj. Na prozor letne. Šta sad kaže kuvarica? Meši, Ja bi još malo mlijeka do dodaj. Ništa mu neće biti svega. Dodaj slobodno. Što si načela ovo mlijeko? Pa ti si rekao. Ma ja sam... Pa ti si mi rekao to mlijeko da Ne, uzmem. ja sam kupio 2 mlijeka. Rekao si mi to. A nisam, pa da kako načineš ovo, pa nisam znao da Nije sam... to načet, to nije načet. Ovo nije načet? Ne. Nije načet, Deja. Ovo nije načeto. Ne. Onda nam je radnica popila više od pola. Wow. Mislim da nam je to dovoljna mera, iskreno. Da. Znaš da uvijek napravimo mnogo i posle ne pojedemo. I šta se onda desi? Šta se desi? Da se sretnemo na istoj adresi. Preklinjem te, ne menjaj pravac i ne prekidaj. Copyright u najavi. Ne može. Dajte nas prikažem da čujem bubicu, da im otpavam na bubicu. Nemoj. Taj Nemoj, to ne žele da čuju. jer Bog jednu milju. Mešaj. On se zezaj. Otkud znaš da ti ovo nis? Meni je evo ljudi, iskreno da kažem. Ja engleski understand.
But no speaking English. Šta to bi? Kakav je to muzungu jezik? Jako mi je žao, pronašli smo nekog lika, poslali smo mu poruku na Instagramu njemu i njegovom celom timu, prati ga 7 miliona ljudi. Snima jako dobre klipove, ali mu je sve na engleskom jeziku, tačnije jedini prevod mu je na engleskom. Svi jezici imaju. Ima turski, arapski, urdu, murdu, Vijetnam, nemam pojma šta sve, nema srpski. A znate šta snima ljudi? Ali tako vrhunske klipove ima. Gde je bio sad? Sad smo gledali u Kini. Bio je u Japanu, u tom nekom delu, kako se zove taj deo? Gde se prave roboti. Znači, ljudi, i ja sad, ne, bio u Tesla je bio. Meni je krivo, pošto ja na našem YouTube kanalu stavljam prevode, to je bukvalno minut posla. I ljudi koji imaju, on ima full tim iza sebe, ima po 100-200 miliona pregleda. Znači, on sigurno ima neku s kim sve to radi. Brate, da ne staviš srpski prevod, okej, kao možda ne znaš za Srbiju, ali ideš onom logikom, brate, stavljaš engleski, italijanski, španski, francuski, staviš srpski, staviš arapski, indijski, 2-3 s obzirom da ih ima puno, ali ne moraš stavljati sve. I kao poklopio si bukvalno ono all world. E sad, ja engleski delimično razumem, sklapam rečenice na osnovu reči koje znam, slabo ga pričam, možda to ne možete da primetite i verujem da ne primećujete koliko slabo znam da je engleski, ali i eto, istina. Pa dobro, ali pazi ti kažem, ti znaš i prevod i sve ti znaš. Da, mogu da razumem, počelo da, gotovo. Vatanje u god. Aha, gotovo. Šta? Pa kako tebi se čini? Ja neću pričati, rekao si da sam domaćica. Šta sam rekao? Rekao si da sam domaćica, otkud ja sve znam. Sad ti protumači. Uloge tumačevi. Ali nema šećera, da znaš. Sad tek ide šećer. Aj ti, kako ti se čini zrno pirinča? Dobro je. Dobro je. Zrno po zrnu kažu palača, palača. Šećer? A što je stavim onaj sivi? Žuti? A ne znam. Sivi. Svašta. To ono je preterati. Preterati nemoj. Ne preterivati, ozbiljno. Neću preterati, samo ide ovo sve ostalo slatko, nego dobro. A ćemo se, ja što volim, da se najedemo i da zaspimo. Ništa ljudi, to je to, kad budemo radili feng shui sa slatkišima, onda ćemo se isto uključivati. Feng shui. Pa dodavanje, da. Ej, bok. Kako je zapisano. I merhaba. Akšam hajrula. Dejan je stavio bombonice, I sad ću da stavim. sad stavlja nutelicu. Malo, ali ćemo nutelu više da koristimo. To je baš malo. To je baš malo što si stavio, iskreno. Volimo slatko. Mi kad jedemo, mi ga jedemo stvarno. Ali ovo ostalo ćemo više da stavimo u... Dekorativno. Da, ovo je samo onako da malo se lepa raskova. Posle ovo ide u učiniju. Bravo. Se lepo topi. Da. A stvarno ti je zrno, znači mekano, nije ono tvrdo. Dobre, pa nema šta, kuva se, ovo sad treba da stoji još par minuta i ono će još da smekša. Joj, ljudi, ništa gore nema od vrelog mleka. Znači ovo nikako, ovo ne može se ohladi jedno sat vremena, kad se ohladi, ohladi se skroz. Da, vruće, to ne okreneš glavu na 2 minuta da uzmeš ono prehladno. Da. Evo, probajte, ovo je stvarno bomba. Ja jako volim sutlijaš, jako volim griz, a griz ne znam da naprave. Ja znam. Stvarno? Pa samo kažeš griz. Je bilo smiješno? Pa onako. A i kako si izgleda? Koliko ti je bilo smiješno? 1 do 10, koliko je bio fazan ovaj dobar? Ajde, da kažemo 3. Zezaš. Stvarno. Čekamo, nema reakciju. Taste test. Taste test, da. To je to. Sad ćete da vidite kako, što bi ja rekao. Ovo moram da operam, ovdje su bili lekovi. Mislim, nije lekovi, je šolja, nismo koristili to, ono moramo prati. Kakvi lekovi? Pa moramo oprati. Lekovi. Rufenijevi. Da. Ovako doktor pravi sebi. Gledajte se.
Ali sačekaj malo da se ohladi. Neću da časim. Zato što hoću da mi se ovo sve istopi. Pogledaj kako baca marshmallow. Ne, iskreno vam kažem, niko ko on kako napravi sebi. To ne možete zamisliti. Može li? Ovo smo napravili. Mnogo. Opet mnogo. Ja ne znam razmeru što se pirinča tiče. Ili napravim premalo, napravim mnogo. Nemam to između. Mislim da su 100 godina iskustva s pirinča. Iskreno. Jako dobro. Ne, nemoj please. Samo ste rekao nositi na luk. A da. Što si to zalepilo? Ajmo, ovo je sad. To samo si toliko stavi. Kako što misliš to? To lično. Aha. Da sam je malo i ovo, prati radi. A ja što volim karamelu. To stvarno niste u životu vidjeli. Mi odemo u KFC, jeo sam milkshake sa karamelom i još 3 puta karamela dodatna. Da, ti baš voliš. To je takva šećerna bomba. Ja i ne baš. To je takva šećerna bomba da je to nevjerovatno. Ovo još nije kraj biti. Pa mora, kad se jede slatko, bar to Kako je dobro, isti. Kad kažem kao meni kad se jede slatko, ja pojedem kao red čokolade. Ili crnu čokoladu. Da. Ne možeš to Druži, ili nikad. se zvegneš ili se ne zvegneš. Tako nekako. Dobro, ajde, ne budi... A što? Pa što ja pa tako prepravim uvek. Šta me briga, pa grizem sebi, brate, šta ću ja... Snimam se, ja sad treba da budem fancy, da sečem na dasti za meso. Da, ne. Eto. Ja vam neću pokazivati, ja sam ipak skromnija. Jovana je skromna, Jovana sad sve ovo staje uže. Stavi sve ovo. Eto. Sad će Jovana sebi, možda ću i ja pomoći u dekorativi, a Neće. onda nastavljamo dalje. I dobar dan, dragi naši, kao što možete da vidite, nastavljamo serijal svega. Ovdje imate emisiju koju možete pogledati, a to je emisija sa Kristinom. Dosta toga ste ispratili šta se dešava, stvarno ozbiljna je frka u pitanju. Možete da vidite šta je to Kristina rekla i bit će vam na kraju videa ostavljen link da direktno kliknete. A sada ćete da imate kratku priliku kako Jovana i ja to namještamo, pošto uskoro bi trebalo da imamo snimanje, ako Bog da se bude kako treba, i uvijek to kažem dok gost ne dođe tačno. Ja uvijek kažem, ako Bog da, ovo je i show ovdje, tako je ljubav moja voljena. Je li tako voljeno moje biće? Da. Je li tako najlepša princezu moja na zrnu graška? Je li tako? Da. Je li tako oko moje najslađe na svijetu, je li tako? Je li tako? Je li tako? Tako je. Je li tako voljena moja? Šta se beči sa... Jovana se tako ona je toliko stidljiva. Ona da može, mi bi trebali po njenu da upalimo samo kameru da ćutimo, evo. E sad... Dobro, to ćemo mi Ne, poslati. ovo sad otprilike pokazujem njima kako to izgleda, pošto je u stanu manje putičnica, mi to sve različimo na produžene. E sad ću vam ispričati kako. Stolice idu naravno tamo, pune nam se ova svetla kao i neonke što su ovdje. Mi se okrećemo, imamo ova 3 softboxa. Trebali smo da kupimo još jedan, međutim, lik što radi s ovim rekao da na zasluženom godišnjem odmoru, ne znam da li on ovo pravi kući vari, nemam pojma kakav godišnji odmor, ono brate prodaje iz kuće, mogu je izneti, ali eto, očigledno ga mrzi da dođe do kapije, ali nema veze, sačekat ćemo da iskulira na gajbi, pa onda ćemo da uzmemo. Trebamo da uzmemo još 2 softboxa, zato što sa ovim softboxom, kada se kupe one folije, može se napravi fora da iza se prebacuje one kao šarena svetla, ali to je o tom potom.
Za sad je ovo ovako i za sad stvarno smo Jovan i ja napravili lijepo, malo ulazimo, malo da se uhodamo kako funkcioniše DJI, kako funkcioniše mikrofon. Prva dva puta smo imali problem, gasio nam se, doći do... Pregrejavanje. Da, pregreje se. I onda nam se ugasi, zato što bili smo povezani sa mikrofonom i stali smo, svašta smo nešto radili. I onda sad smo došli na ideju kako ovo otprilike treba da izgleda. A ja danas želim svakako, to ću vjerojatno pre snimati da napravim nekih par najava da možete da preporučite gosta, da možete da preporučite nekog ko nije javna ličnost, a preživljava bilo kakvu torturu, tako da sve priče ćemo raditi. Danas upravo dolazi takva priča. Žena koja je pretrpela sve i svašta, izborila se sa nekim svojim životnim problemima, tako da ćete moći da ju upoznate, da čujete njenu životnu priču i da žene neke koje se bore ili znate da se neko bori s nekim situacijama, moći će, koliko mu je ona zeo, mislim da će pojesti meni kameru. Tako da će moći neko da izvuče i neku dobru pouku, ali u suštini, negde, to je to, jutro smo ustali, popili smo kafu, Jovana i ja, namestili smo se, ja ću se ovdje da sednem, treba da se pripremimo, treba da prebacim pitanja koje imam na tablet, nije tablet, nego, kako se zove? Kako se zove? Ne, sad izgovorim. Kako se zove? Macbook. Nije Macbook. Jeste. iPad. iPad. Nije, kako se zove? Pa iPad. A što će rekla Macbook? Pa ne znam ni ja. U suštini, evo, ovo je moja pozicija tokom cijele emisije. Lajkujte ovaj video, ostavite subscribe, zapratite nas, pratite emisije, možete pogledati emisiju sa Kristinom, pričala je o njenom odnosu sa Kristinom i sve što se dešava i to ste isto imali priliku da ispratite sada sve kako se dešava i kako se odvija nakon emisije. Tako da, Deki će da vas ljubi, pozdravi, da vam kaže da lajkujete ovaj video i da pišite u komentarima šta bi vi promenili, šta bi dodali, sve sugestije prihvatam, sve sugestije smo pročitali, postoje stvari koje bi Jovan i ja promenili ovde, ali ono šta želimo je da od septembra krenemo malo drugačije, tako da za sad će ovo biti prva ruka, a posle ćemo da napravimo nešto jako dobro. Tako da, ljubim vas.